Dragi moji kulinari, vaša i naša današnja gošća boravila je jedno vreme tamo daleko preko u Sjedinjenim Američkim Državama i evo nedavno se vratila ovde u malo jednu posetu svojoj rodnoj grudi, jel tako? I da ovde došla je u Beograd kod svojih prijatelja, svojih rođaka, malo da ih obiđe. A mi smo iskoristili priliku da je pozovemo da bude i vaša gošća, zato se bavi jednim neobičnim za nas ovde pričom da retkim, da oblikom ljudske ishrane i možda i čitavom jednom filozofijom života. Gospođa Milica Milovanović, dobrodošli. Dobar dan, još bolje vas našla. Gospođa Milice, vi se bavite u posljednje vreme makrobiotikom 22 godine. 22 pune godine. Izučavali ste i škole tamo u Sjedinjenim Američkim Državama? Jeste. Živjela sam i radila sam na Cushi institutu u Beckett, Massachusetts sa vodećim učiteljem Michio Cushi. Bilo je i ostalih učitelja, ali mislim on je tvorac. I šta je suština te priče oko makrobiotike? Suština je filozofije, na primjer, vi ste muško, ja sam žensko, vi jedno drugo atraktujemo. Attraction. Znači, ako stavite, kao što smo stavili u prethodnoj emisiji, so u nešto što je slatko, izađe šećer. Znači, to su dve filozofije totalno različite, ne filozofije, nego to dva principa totalno različita, koji se jedan drugi komplementarni su. Znači, u svakom jinu ima deo janga, u svakom jangu ima deo jina. Znači, u zavisnosti šta jedete i kako jedete, vi možete da napravite svoju kondiciju da bude više... U boljoj formi, dobro. Da vome, ako jedete više slabiju hranu, koja nema mnogo energije, znači dođete u situaciju da ste depresivni, da ne želite ništa da radite. A to recimo ako ste mnogo nervozni, onda vi malo možete ispustiti svoj tonus. Jeste, tako je. To je vrlo interesantan način. To ima čitav, znači, i filozofija, ne samo način kako se hrani. Jeste, pa makrobiotika je posmatranje svakodnevno života i kroz to posmatranje života svakodnevno biranje slobode života i svoje sudbine. Hvala što ste došli. Nadam se da će to što ćete nam danas pripremiti biti interesantno i za naše gledalce. Drago mi je što ste me pozvali. Milice, evo dolazimo kod vas ovde da vidimo šta vi danas pripremate. Ja ću da stavim malo ulja. Dobro. Zato što je ovo letnje doba. Jeste. Treba nam malo ekspanzivne energije. Spremam supu od paštrnjaka, kukuruza i praziluka. Znači, iseckat ćemo, pre nego što počnemo da seckamo praziluk, moramo da ga presečemo na pola, zato što je obično uzdužno, zbog toga što je obično unutra pesak i prljavština, znači najbolje je... Tako ga posle oprati. Jeste. Posle toga ga iseckamo i stavimo da se dinsta. U letnjim danima, kada je dosta toplo, kada se znojimo, kada nam treba nešto da nam pomogne da se rasladimo. Sada ćemo da počnemo da rendišemo kukuruz i onda ćemo to sve izvaditi napolje, jer tu je najveća slast. Jer vidite kako je dobar ovaj nož. Sada ćemo dodati malo vode i to ćemo ostaviti da se dinsta dok završimo rendanje kukuruza i paštrnjaka. Dobro. Evo, gospođa Milica, pa vi ste već izrendali ovde i kukuruz, naš tekliga, boga mi i paštrnjake i secka, odnosno narendan ovde. Ovde smo izdinstali praziluk. Praziluk, da sitno secka. Da bome, sad ćemo da dodamo paštrnjak. To će sve zajedno lepo da se sastavi i da se kuva. Dobro. I kukuruz od ozgore. I kukuruz od ozgore. To je mlad, svež. Jeste. I to će biti jedna fina čorba od kukuruza, paštrnjaka i praziluka. Znači, makrobiotika nije nikakav bauk, nego tradicionalan način života i ishrane. To su pravile naše bake. Začin je jedino so, ništa više. Evo, sada ćemo to da kuvamo jedno 15 minuta. To je to. Dodat ćemo malo soli. So je uvek potrebno da se kuva barem 10 minuta, zbog toga da bi bila varljiva. Znači, ako posolite jelo sa živom soli, znači ne potpomažete digestivni proces, najbolje je kada je stavite kada se kuva 10 minuta.
Evo vidite Znači, kako je to dosta- lepo, kako lepo izgleda, Da, kako to je imamo gusto sve ovako, boje. interesantno, jeste. Možemo da dodamo kako želimo da dodamo više vode ako želimo ređu. Možemo da dodamo i malo kačamaka ako želimo gušću, ali ja mislim da je ovako najbolje. Najbolja varijanta, tako je. Jeste. To će sada da se krčka jedno 15 minuta I probamo onda. i probamo. Bravo. Dene, evo nama nešto kašikom, boga mi. Ovo ti kažem. Boga mi, sad ću uopšte čekati. nije loše ovo. Vrlo je slatko, lepo. Slatka su, da. Da. To je, ba da, kukuruz šećerac. Luk isto daje slast, Mnogo lepo. paštenjak isto daje slast. Tako je. Ja, ovo neobično ovo sa baš onako sa ovolikom količinom i kukuruzom šećercem, dobro, to nisam jeo. Da. Odlično. Naravno, Drago mi je mogu da vam kažem se odlično, sviđa. sviđa. Vi ste napravili, znači, makrobiotičku hranu, ali koja je veoma ukusna, pa ne može da se jede potpuno. Samo nema hemije, Nema hemije, tako je. tako je, nema hemije. Odlično. Nešto tradicionalno, kao što uvek kažem, makrobiotika je tradicionalni način